Ajde ti napred uopće. Ja ne možem. Kako ne možem? A taj smo će siti napred. Napred smo. Mi smo malo. Mi smo. Mi smo. Koji si ti? Napoj, kopce. A to ti napoj, gledaj li kako topči napoj. Ja ne uzam. To ćemo, će opušti me za Amerika topču to. Vojno pliko, a? Da? Ne uza za napom. Zašto bi? Ti napoj. Ti napoj. Čekaj, uči, kućina vidi. Ne, ovako ne sipaj. Napaj mi vaka na kocarenu. Kako? Za kocarenu. Kse ga fajs. I se no napaj mi. I se no.